Ćao, drugari. Vidite ovako da vam kažem. Ja sam još u krevetu, iako je prošlo 11 sati, ali subota je, nemam nekih obaveza, pa i da leškarim, iako sam budna od 8. A kao, planirala sam da spavam duže, da se naspavam. Kad god tako treba da idem negde rano, ne mogu da ustanem, a kad treba, to jest kad želim da se naspavam, ja se probudim uvek rano. Aj sad, nije to tema. Nisam planirala da pričam sad ništa, nikakav video blog ili TV vlog, kako me nervira taj izraz, vlog. Da skratim, brate. Čula sam malo pre neki vic i rekao sebi, ma moram ja to s mojim drugarima da podelim. E sad, fora je u tome što, to znate već, da se sto put ne ponavljam, da ja nemam blage veze s pričanjem vicevima. I druga stvar je u tome da ja ne želim da se moj zvanični kanal Boba Tošić videoblog ili skraćeno Boba videoblog svede na pričanje viceva. To mi uopšte nije namera niti želja. Znači, imate 300 kanala na YouTube-u sa vicevima, pa tamo slušajte ljude koji stvarno strašno dobro pričaju viceve. Nego je jednostavno meni došlo da ovo ispričam vama, jer sam ja kad sam čula pre jedno 5-10 minuta, toliko sam se smejala da sam za malo bilo ono cuk, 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 cuk. E, znači, zbog toga, eto, ja sad kao pokušavam vama da ispričam vic. Elem, pripremite se, krećemo. Oženio se Mujo. Doveo novu snajku, Mujinicu, kod njega i baba. Žive njih troje. I Mujo ode na posao, ostali snajka ili ti Mujinica i babo sami kod kuće. I šta će Mujinica? Naravno, nova mlada snajka da se pokaže pa da krene da sprema kuću. I gleda ona, joj, koliko paučine, daj da ja opajam to. I sad traži, gleda, nema nigde pajalice. Obraća se babo. A bolan babo, imate li vi pajalicu? O, bona snajka, nemam. Sve gleda, razmišlja sad Mujinica šta da radi. Ha, seti se ona i ošiša baba. Od njegove kose napravi pajalicu. Opaja kuću, kuća blista. Sad šta dalje? Nije završila čišćenje. He, treba i ribaća četka. Traži, nema, je. Dođe opet ona kod baba, pita baba. A bona babo, imaš li ti ribaću četku? A bona snajka, nemam. Se razmišlja opet ona šta će sada radi. Babo ima bradu. Daj da obrijemo babu. Uzme ona, obrije babu. Od brade napravi ribaću četku i iz riba ona sve se cakli. Sad prođe neko dobro vreme, sredila snajka kuću. Evo ti ga Mujo s posla ide. Prilazi kući i kaže, a bona babo, šta radiš na toj banderi? A što ću Mujo? Snajka odlučila da pravi palačinke, pa sam se uplašio da će je trebati jaja. Meni smešan. Trebat će jaja, on pobeže. Ajde.
Ljubim vas puno. Nadam se da vas nisam smorila. Čujemo se kasnije s nekim vlogom. Pozdravljam vas do neba i nazad. I ćao, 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 ćao.